Niko, ajmo Salga Ljepica, ajmo. Može li to? Ništa, nemoj da vadiš, krkaj. Krkaj. Vi kakaj, ko puter, ajde. Vi kako sam to tebi izmiksala, ništa nema, ništa. Malko, pomalko, evo Malko, ajde još Malko, ode Malko još. Ha? Može li? Baš je lijepa. Njam. Neću, mogu ćeš da povracaš. Neću ti više davati. Neću.